Evo, beremo višnje, trule višnje, koje su odlične. Kakve su višnje? Jesmo više pojeli ili ubrali? Ja već definitivno više pojela. Ja nisam nijednu pojela. Ovo je neispravno. Neispravno, pokvarila se. A i šta je višnje? Luka, ne znaš ti da praviš kao Marko? Da pravim šta, video? Reportažu. Kako, sad bi Maki rekao. Evo, ovo drvo je višnja. Evo ovo drvo je višnje. Vidite, plodove, oni su zreli. Zreli. Tako što kraće rečenice. Onda, Ima ih puno. ima puno. Višnja je Stiglo crvena. za branje. Mi smo došli. Evo, O, pardon. A oni su sad došli sade. Ćemo kad se najdemo i naberemo višenja. Ovo su da pravimo voće. Da. I kad sednemo u kola, onda ćemo da nazovemo ove što su se vratili sade. Ima puno. Ovdje je ceo voćnik veliki. Kako Marko da su zreli lupani. Brali smo i borovnice, to je na prethodnom videu. To ćemo stavimo na YouTube pa ćemo da im pošaljemo link. Kažete čao!